On je jedan najveći pesnik istoka, pesnik 15. veka, filozof, mistični, misaoni pesnik. Kako ga Nina Živančević u ovoj knjizi predstavila, kaže Kabirov religiozni sinkretizam usmeren je na religiozno estetsko-erotsko uživanje kroz mističnu ljubav prema Bogu, imajući kao krajnji cilj blaženstvo. Najbolje se njegova filozofija vidi u ovoj pesmi strana 12, pod redom broj 6. Mesec sija u meni, ali ga moje slepe oči ne vide. Mesec sija u meni, a i sunce takođe. Nedodirnuti bubanj večnosti oglašava se u meni, ali ga moje gluve uši ne čuju. Sve dok čovek slavi svoje ja i ono moje, dela su mu valjana nisu. Pošto se ugasi sva ljubav prema onom ja i ono moje, delo gospodnje je završeno. Saznavanje je jedini pravi cilj svakog roda. Ako ga jednom osvojimo, prestaje svaki napor. Bekari cvetaju plode radi, kad plod sazri, cvetovi otpadnu. Mošus je u jelenu, ali ga on ne traži u sebi samom. On luta poljanama u potrazi za njim.